slučaju, ako Bog da zdravlja i poživim, bit ću njena podrška u svakom njenom odabiru profesiju, sigurno. Pre nego što smo ušli u studio, pričali smo o tome kako ste nekada pre imali po 25 predstava na repertoaru, igrali 25 predstava mesečno i to onako bilo svake noći skoro neka druga uloga. I malo ste sad onako malo, prosto niste bili u mogućnosti da možda više snimate i radite nešto na televiziji baš zbog toga što ste bili angažovani toliko u pozorište. Sada imate, koliko predstava na repertoaru ste rekli? Imam samo dva naslova u pozorištu na Terazijama. Žao mi je što je to tako, ali s druge strane, sad prvi put u životu da imam malo više vremena za sebe, za taj neki drugi deo moje karijere. Ne znam kako bih i uspela da imam 25 predstava, da snimam Selo gori, recimo, da budem po 7 dana van Beograda i tako da sve mi se sklopilo u stvari u pravo vreme, pa i dosta sam sad i smena generacija. Tako da nije, treba mlađi da igraju. Jeste. I sad kad završite četvrti serijal, vraćate se pozorištu. A ko zna, možda ćete raditi ponovno nešto na televiziji. Je li ima nešto u planu možda ili ne? Pa ne za sada. Za sada ne. I ne razmišljam o tome, zato što bili su neki planovi, pa smo to prolongirali. Ne znam da li će se to ostvariti. Trebalo je da se snima Povratak kraljice Marije Karađorđević za RTS. To je prolongirano, prosto i zbog moje zauzetosti. Još prošle sezone trebalo to da bude rađeno i to je uloga na koju sam vrlo ponosna, koju igram punih, evo sad će biti 19 godina. To je monodrama Povrata kraljice Marije Karađorđević, moje prijateljice Dragane Bošković, u režiji Aca Đorđevića pokojnog. To je prva dramska uloga velika koju sam ja odigrala i eto, to je jedna od mogućnosti koja postoji da se realizuje, a vidjet ćemo. Reci mi, kad ste spomenuli monodramu, šta je sa monodramom, gospođa ministarka? Pa i to nemam prilike, nažalost, nemam vremena. Kaže da je to sjajno bilo. Pa ja sam uživala. I kritike su mi bile fantastične. Ja sam 2000. godine izašla sa tom monodramom u okviru svoje proslave 25 godina rada. 2000 i ne znam koja je, da li 2000-ta ili... Ali, da, 2000-te je izašla premijera i bile su sjajne kritike, ali, nažalost, nemam ni termina, a ni vremena. Vratite je ponovno, repertoar, igrajte, ona kaže da je jako dobra bila i pa posto, kad malo se ovako umorite od televizije i od snimanja, onda se vratite, gospođe ministarke, zašto ne? E, sad, volim da pitam moje goste... Zanima me vaša ocena, onako, 10 godina je od tog nekog promene vlasti u Srbiji i zanima me kultura, evo 2010. godina. Zanima me kako vama izgleda kultura danas i gde smo? Jesmo u boljitku, jel stagniramo? Šta se dešava sa našom kulturom? Kako vama to izgleda? Pa, kad se desila promena, išlo je sve na bolje. Sad postoji jedna blaga stagnacija u poslednjih par godina. Pričam ne samo o kvalitetu, već pričam i o finansijama. Dakle, ali to nije ništa čudno, naravno sve, vreme je takvo i teško i ja baš ne pristajem mnogo na to, ali eto, takva su vremena. Ali fakat je da su se pomerile. Prvo, mi smo bili, imali smo poremećen taj... odnos prema vrednostima, sve je bilo kod nas poremećeno tih 90-ih godina. Tako da je jako teško bilo i vratiti ljude nekim kvalitetnijim stvarima, vratiti ih u pozorišta. I mogu da kažem da su se promene ipak, da su uradile pravu stvar i da su pozorišta sada puna. Evo, gledam bar ova pozorišta gde ja igram. Igram u tri pozorišta. Pozorište na Terazijama, Madlenijanum, Slavija teatar. To je uvek prepuno. Dakle, ipak su to promene koje mogu samo da nam prijaju. A što se kvaliteta tiče, pa publika se ne bi... Nije naša publika glupa. Naša publika je publika sa tradicijom. Mislim na pozorišnu publiku i ako ona...
uporno dolazi i gleda predstave, znači da je to ipak se desio neki kvalitet, pomak u kvalitetu. Ja bi sa vama verovatno pričao još dugo, dugo, dugo. I mi smo radili jedan intervju, ja sam to rekao, vi se ne sećate, bilo davno, pre 10 godina. Intervju na sceni, velikoj sceni pozorišta na Terazijama, još kad ste u Vuku bili. I tada je bila negdje premijera i bila je, čini mi se, ne znam koje godine, ali Dva mirisa ruže su negdje bile. Kad je onda bilo? Nešto? 2002. 2002. E, to je bilo odmah posle premijere. I onda smo napravili taj intervju, ne sećate se toga. I ja sam vas tad zamolio, i vi ste ju radili, i to ste savršeno uradili kao i uvek, da gledalcima otpevate jedan deo iz Dva mirisa ruže i ja ću vas zamoliti samo za kraj. Nemoj moliti. Samo jedan mali deo i da završimo emisiju. To si treba da me pripremiš. Apropo što se ne sećam, ti si porasto, sine, umeđu vremenu, pa verovatno je to sad razlika u visini, u zrelosti. Ej, verovatno drugačije izgledam sad. Zato niste mogli da se setite. Sad si mnogo lepši. Da. Pa ne znam, meni je ovo, to je pesma koja je inače jako teška, Pa to doj lanjo, koju ja pevam solo u Dva mirise ruže, koju jako volim, to je, zna se ko peva, to Maria Dolores i ja. I da. Da li ću, evo, bar jedan deo. Samo mali deo. Porque sé que este golpe ya no voy a levantarme y aunque yo no lo quisiera voy a morirme Diamo. Hvala. Hvala puno, bila je ovo Ljeljana Stjepanović, a hvala što ste odvojili vreme za Art televiziju, emisiju 30 minuta. Ja vam želim puno sreće u svemu što radite i puno zdravlja i svega. Zadovoljstvo je moje bilo, zaista. Poštovani gledalci, gledali ste još jedno izdanje emisije 30 minuta. Ja sam Dejan Jelača. Za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete uraditi na YouTube-u, dakle Dejan Jelača 30 minuta. Za sve vaše predloge, sugestije i kritike, a možda koga biste volili da vidite u ovoj emisiji, to možete uraditi putem Facebooka Dejan Jelača Show. Ostanite uz Art, laku noć.